E u tom smislu je važno kad se konstruiše ta neka anatomija i fiziologija civilizacijska koja drži da ti odabereš prave stvari i da ti odabereš model konstrukcioni koji nosi stvari, koji može da funkcioniše, koji ima genom rasta u sebi. Razumijete, ima genom rasta. Imate pacijenta koji jede, ali ništa ne prerađuje, samo prolazi kroz njega resursi. A ima neko ko ima tako dobar metabolizam da možda pešači 3 dana sa 2 urme. Znači, njegov sistem akceptira te resurse i tako dalje, a drugi ne akceptira. E u tom smislu, mi često nismo pojedinačno svesni koliko je važno da ti konstruišeš sistem i šta ta treba sistem da ima. Koji su njegovi ugaoni kamere? Mi pravimo kuću da najmanje vremena posvetimo da istražimo temelje. Temelje klizom i farbamo kuću. Stalno mi farbamo. I kako dođe god koja poplava i klizište, ono odoše kuća. Jel se sjećate da je neko napravio analizu konstrukcionu kad pravi kuću? Svi sami projektuju, sami rade. To je prase, to su pivo, to je galama, to je dreka i svi projektuju. I svoju kuću i državnu kuću. I zato to pada. Zato to pada.